Da, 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 da. A, a, to je ta planeta, znači. Nema treme, nema treme, sve je pozitivno, jedva čekamo da izađemo na scenu i da pokušamo šta ste vi to pripremile za večeras? Jao, pripremile smo jednu onako mnogo zanimljivu priču. Naša tema ove Eurovizije je trenutno... Beovizija, ja se izvinjam. Pesme za Euroviziju. Je ljubav. Pokazali smo vam pre neki, možda nedelju dana, izbacili smo kratak film koji opisuje našu današnju scenu. Danas ćemo vidjeti kako sve to izgleda. Kako se osjećate s obzirom da vam je ovo prvi festival? Fantastično. Puno smo onako dobre energije. Jedna čekamo znači, da podelimo tu našu energiju sa vama, ljubav i gledajte nas večeras. Šta ćete uraditi ako budete izabrali da budete predstavnica na Euroviziji? Šta ćete prvo uraditi? Prvo ćemo da odemo na odmor, to sam ja odmah rekla, ali naravno ako pobedimo, odmah kreću pripreme, rad, red, disciplina kao i do sad i stvarno bi nam bila velika čast. Ja vidite, nemojte veću tremu sada ili kad ste predstavljali svoje prve tri pesme? Pa nije ovo, nije to neka vrsta trema, ovo je samo pozitivna trema, adrenalin i to je to. Više neka odgovornost, mm-hmm. Da, nego ta trema. Da li su vam pružili podršku više od članica? Naravno, kao što ste mogli da vidite možda na njihovim društvenim mrežama, podelili su nas i možda, će nastaviti, možda ćemo nastaviti to što su one počele. Jer ima jedna posebna poruka koju smo poslali. Ne, da se držimo zajedno, da širimo tu našu energiju koju ovako svakodnevno u privatnim životima širimo i naravno da smo to sinoć se desilo to da su sva velika imena, odnosno najpoznatija imena iz kola i da nisu prošli u finale. Šta, da li misle će takav slučaj biti večeras i šta, kako ćete se osjećati ukoliko ne? Da bi se mnogo razočarale. Svakako, mnogo je velika čast što smo ovde došli sa 20 godina, pogotovo što mi nastavljamo jedan brend koji je bio Hurricane i koji predstavlja našu državu. Tako da svakako bilo kakav rezultat da budemo ponosni će biti, tj. Bit ćemo ponosni međusobno, a i na ceo naš tim koji je za nas. Tako da neće biti razočaranje, ja mislim da je već veliki uspeh što smo ovde došli, pogotovo ako pređemo i do finala i Bože zdravlja možda i pobedimo. Tako da samo lepi utisci i sve najlepše. Pričalo se da će i stare, da će Sanja, Ivana i Ksenija biti samo na sceni, ali postoji ta mogućnost da se to čuvate kao neko iznenađenje? To možda nekada nekom drugom prilikom, aha. Ali danas ne. Danas ne, danas znači same. Tako. Će biti još nekih igrača s vama ili samo vas tri? Da, biće naravno, momci su tu uvežbani, mm-hmm. Spremni, takođe i momci, dođite ovdje! Ajde, dođite da ih vidimo. Odakle ste ih doveli? Pa mi smo ih dovele na našu planetu sa Pogledajte kako su naši temi. Tako je. Da, totalno su vaši temi. Ili imate vi tremu kao i one? Ne. Ne? Jel da? Pa dobro, ne znam, pitam. Znači, spremni ste za Liverpool. Spremni. Da. Da li možda postoji neka doza straha zbog bivših članica, pošto su one i gospode da se pasiraju i da nas predstavljaju na Liverpoolu? Opet se neka od vas možda očekuje malo više od toga. Pa jeste da imamo ta očekivanja, ali ipak smo mi nešto drugačije i danas želimo da predstavimo tu jedinstvenu priču i nama je najbitnije da ljudi shvate, prihvate i da pre svega prihvate nas tri kao trio i kao nešto sasvim drugačije i jedinstveno. A šta je to drugačije? Evo na primer kako je izgleda. Šta, samo spoljni omotač? Naravno, karakter. Uplašteno sa strane ko kako sa samo 20 godina koračamo po životu, ono je zaista veliko. A ko vam se sviđa drugi takmičare? Vam se sviđa neka pesma, neki izvođač? Sviđa nam se puno pesama. Ko je, na primjer, vaš favorit, pored vas samih, naravno? Sviđa nam se Rumba, aha. Zato što je onako brza pesma, onako u našem nekom ritmu. Stefan Šaj, Lagana je za ono pred spavanje i to da malo iškulirate. Aha. Tebi? Anđela, Boris Subotića. Znači imate... Pa imamo, da, naravno podržavamo svakog, s obzirom da je naš tekstopisac pisao druge pesme, naravno da smo iskušali, podržavamo i njegov rad. Iako naravno mi ih ne predstavljamo, ipak smo tu da i njega predstavimo kao autora pesme. Ja. Ima li možda nekog alkohola u backstage-u za razpijanje treme? Ne. Pa ćete nazdraviti ako prođe to finale? Vodom. Da. Vodom, okej. Okay. I možda ceđeno pomarančom i narome. Da, jeste. Ja sam veliki ljubitelj narome. Nara. Žao nam je što nisu prošli, na primjer, Anđelina koja je približno i našim
godinama imala zaista lepu pesmu i želimo uspeh i nadamo se da će te pesme sutradan poslije veliku hitar i da će se slušati. Mislim da to nije najveći poraz ne proći u finale. Oni imaju dalje karijere pred sobom. Za meni je Eurovizija, odnosno pesma za Euroviziju, kraj. Ništa, hvala vam, devojke, puno sreće večeras. Hvala. Hvala puno. Hvala za nas.